Je, snimamo sad. Bazen je trenutno ugašen. Sada kada ga budemo startovali, on nema na sebi prekidač. Samim uključivanjem u struju on se pali i šteluje se na program standby-a. Upali ga! Ovo je kontrolna maska. Na sebi ima štelovanje vremena, razne modove, štelovanje temperature, rasvetu, jet 1, jet 2. Treba mu oko par sekundi da se sam aktivira. Treba da napiše PR na kraju. Evo ga, PR. Sada može da se startuje. Prva brzina. To je mod u kom treba da stoji bazen uvek. Kada se ne koristi. Znači, voda cirkuliše kroz filter i konstantno je čista. Kada se ne koristi, treba da ima poklopac na sebi. Daj ponovo vam. Jet se ugasi. Naštelujete mu temperaturu, recimo na 28 stepeni, što je neki standard. Motor automatski radi. Upalio je grejač. I do 28 stepeni će on grejati i vrteti vodu. Na 28 stepeni će on da stane, ali će i dalje cirkulisati vodom. Znači možete da ga poklopite i on je na sleep mode, što se kaže. Taj sleep mode imate ovde kada gasite. Evo, time. Evo ga, economy. Tak. To je ekonomična... Znači, mod izbere se, tako da damo. Mod i pokaže vam ekonomi i... Standard. Da, tako je. I on u ovom režimu radi dok ne postigne tu temperaturu. Ako želite brže da dobijete temperaturu, pošto je voda hladna, stavite slobodno na 40, što je maksimalno. Ali ona dobijete 40 u ovom slučaju, da? Da, ako želite da voda bude 40, na primjer u zimskim uslovima, onda stavite na 40, pritisnete jet mode. I on radi. Trenutna temperatura vode je 23,5. Znači on će vrteti i raditi dok ne postigne temperaturu 40. Kada postigne temperaturu na 40, smanjite ga na prvu brzinu, stavite mu poklopac i on održava temperaturu. Sa minimalnim troškovom energije. Ako želite, ako imate vremena da se sama voda ugreje od sunca, ako stoji napolje i ostalo, onda nema nikakvih problema. Stavite na 28-30 ekonomičnu varijantu. Kako provjerite koliko sad postoje? Sada je stepeni 23,5. U programe koliko postoje? Samo pritisnete plus. Plus i na 40. Znači možete da smanjite kad god hoćete. Kad god pustite, on se vrati na temperaturu koja je trenutna u bazenu. Razumijem, dobro. To je to. Imate rasvetu. Ona se sad slabo vidi pošto je dan. Ima 5-6 modova rasvete, može da trepće, može polako da menja boju i može da se drži boju. Samo na jednom tisnemo ovdje. Da, jednom ili dva put, to ćete vidjeti kada budete uveče palili svetlo, znači uopšte nije problem, to je sve na jednom dugmetu. Ima F1, F2, PL, TL. To su te stvari koje su, što se tiče programa na modu, vrlo je jednostavno podešavanje, toga ima i u onim uputstvima, uputstvo će biti dostavljeno, tako da nikakav problem nemate oko toga, vrlo je jednostavno za korišćenje. Kada želite da vam u fullu radi bazen, znači pod punom snagom, jet 1 radi ova dva jeta. Tako. Pokaži ih tamo. To su dva jeta za ležanje i jedan za sedenje pored. Kada želite i ostale jetove, idete na jet 2, pritisnete ga jedan puta, to je mod koji je ekonomičan, pritisnete ga drugi put, to je puna snaga. On je sad na puno snage. On je sad na puno snage. Tako kao treba. Jako bitno stavite. Jedna osoba ne bi trebala duže od 30 minuta da provede u bazenu. Znači na svakih 5 minuta menjati poziciju džetova, 30 minuta u cugu. Možete posle nekoliko sati ponovo, ali ne bi valjalo da džetovi rade, da vas masiraju duže od pola sata. To je otprilike sve ono osnovno što bi neko trebao da zna pre nego što uđe u bazen. Hemija za održavanje. U kućnoj varijanti, na 15 dana stavljati hemiju, jednomesečno menjati vodu. Znači, u slučaju da ne stavljaju poklopac i sve ostalo. Filteri moraju da se ispiraju.
Kada menjate vodu, imate filtere, oni se skinu, operu se vodom pod pritiskom, znači crevom ispere se filter i on tako može da funkcioniše više od godinu dana, zavisnosti od prljavštine koje je u bazenu. Za sve ostalo je vrlo jednostavno. Znači, samo ta hemija je bitna da se voda održava, da ne bi dobila onu varijantu da bude kao žabokrečina, da se zeleni i ostalo. Bazen bi trebalo brisati ovde sa strane, čisto da ne bi... Evo vidite kako ostaje. To je klor i ostale stvari koje ima u vodi, ostavi liniju. To se samo prebriše mokrom krpom bez ikakve hemije. Znači, ne upotrebljavati nikakvu hemiju. Jako bitna stavka. Soli, minerali i ostale stvari koje ljudi vole da stave u kadu kad se kupaju. Bilo šta što peni, ne sme ovde. Zato što ćete napraviti pena partiju u svom stanu. Znači, ili terasi ili bilo gde. Bazen će napraviti toliko pene da će biti haotično. Znači, nikakve hemije ne stavljati u vodu. Izbjegavati mazanje kremom za sunčanje. Znači, krema mora dobro da ostane na koži, da upije, pa tek onda da uđete u bazen. Jer će voda da pokupi tu hemiju, postoji hemija koja ima unutra, koja grupiše to. Ali da ne bi posle bilo zašto mi je voda prljava ili ostalo. Znači, neke stvari, znači, prvo se istuširati pa ući u bazen. Znači, on nije kada za kupanje, nego kada za masažu. To je jako bitno. To je otprilike to. Za sada sve ostalo piše u kutu, što će biti to. Hvala.